Українські воєнні планери верують, да є Київ у овом тренутку способен да нападне і уништи Керчки мост, кой повезує Крим под руском окупацијом са Руском Федерацијом і од стратешке є важности. То є у інтерв'ю за Національну ІЦТВ казав генерал-подпуковник Васил Малюк, шеф Службе безбедности України, СБУ, железнички превоз на том мосту, кој је 8 октобра 2022 тешко оштечен у спектакуларном нападом камионом пуним експлозива. Никада није у потпуности оправљен, што спречава кретање војних теретних вагона и ту везу чини метом нижег приоритета. Када они, руски радници који поправљају мост, поново оспособе његове теретне капацитете, онда ћемо и ми послати, да тако кажем, још једну честитку, рекао је Малјук. Кијев пост подсећа да је СБУ почетком 2023 покренуо кампању напада на руску ратну морнарицу роботизованим чамцима камиказама напуњеним експлозивом. Наводи се да је у оквиру ње до сада погођено 11 бојних бродова Црноморске флоте који су оперисали у централном и западном делу Црног мора. Тиме је Москва натерана да преостала пловила пребаци из велике поморске базе у Севастополју у друге базе на обали Русије. Удари СБУ могу да добаце и до нових база и они ће се наставити, навео је Малјук. Он је у истом интервју казао да је могуће да шпионска агенција владе у Кијеву спроводи кампању ликвидација у оквиру које је убијено више од десетак украинских држављана сарадника Кремља, укључујући и оне који су се налазили дубоко унутар Русије. Малјук је раније ове неделје изјавио да ће Украина изводити још операција у Русији, али да ће променити тактику како би остала корак испред Руса.